jer mi te godine kad smo 2017. bili svetski šampioni i naš Bogdan Vragović je bio MVP sezone, ono dečko sve, on se sledeće godine nije našao ni u 8 na spisku. Širi spisak je bio od 8, on se nije našao na spisku. Mi smo pitali u Savezu, oni su nam rekli to je naša odluka. Bukvalno šta ima vi da se pitate, Savez je tako odlučio. Mi smo se onda malo tu pobunili iz razloga što ako imaš iz svoje ekipe u to vreme reprezentativca na širem spisku, ekipa dobija od Saveza pomoć od 1300 eura. Šta, na godinu dana ili na mesečnom nivou? Pa na godinu dana. I onda smo mi otišli, bili kod Igora Rakočevića, on je tad bio nešto za 3 na 3 zadužen i on mi je stvarno izašao u susret kao jeste momci, ajde možda ne prade, evo ja ću se potruditi da vam se plati sledeći put da idete, ide se u Rusiju. Ja ga sad ovim putem i hvalim, ali ne znam ko će da se nađe uvređen, ali slušaj sad ovo, ja kažem ok, put u Rusiju. Oni će da kupe karte u našoj agenciji gde mi radimo cele godine te karte i zove mene žena iz agencije i kaže Marko, kao zašto vas ide trojica na turnir, znam cele godine vas ide četvorica, šta se desilo? Ja kažem, kako bre, kako trojica, kaže ona, Savez kupio tri karte. Ja rekao, aj sad ću da zovem da proverim, ja zovem tamo neku ženu što je trebala i Saveza da plati. Pa kaže ona, budžet je ipak 1000 evra, a četiri karte su bile 1200 i nešto, pa sad vi vidite šta ćete za četvrtu. Maj. I od tim mi ono iz svog džepa izvadimo za tu četvrtu i odemo na četvorice na turnir. I sad ću ti kažem, znaš, i dan danas se zeznamo. To je prvi put da nam je za sve godine Savez platio put i na šta se desilo. Prvi put u istoriji smo ispali u grupi na Challengeru. Od Saveza ne treba ništa uzimati. Da, da.